Dobroveče, na programu je još jedan otvoreni ekran. Ja sam Milan Kođo. Nakon dva masovna zločina, niza femicida i drugih registrovanih slučajeva nasilja tokom maja meseca, društvo i zajednica reaguju prirodno, tražeći odgovore, rešenja i pozivajući na odgovornost. Ličnu i onu takozvanu sistemsku. Da li je moguće da nismo primetili da su neke granice davno pređene, da smo vrednosti počeli da izražavamo u ocenama, brojkama i priznanjima, a da smo zapostavili ono iskonsko, suštinsko i ljudsko? Može li pojedinac biti zdrav u društvu koje pokazuje znake slabosti? Kako tragične događaje razumeju deca, a kako odrasli? Mešamo li uzroke i posledice? Kako da se sve polako slegne i kako da se, razumevajući gubitke, vratimo u neke okvire normalnosti? Mnogo posla ovih dana imaju psiholozi koji pružaju pomoć onima koji su pogođeni ovim tragedijama, koji su uznemireni ili su u strahu. Mnogo je pitanja na koja tražimo odgovore i zato je svaka prilika da razgovaramo dragocena. Moja gošća večeras je Ivana Perić, psihološka savjetnica. Dobroveče Ivana, dobrodošli na Kanal 9. Hvala puno. Uvod je zaista jako inspirativan i jako tačan, sjajan. Ja bih rekla da odgovore tragamo i mi sami koji smo s ove strane, odnosno koji se bavimo pomagačkim delom, i nekako je u redu da nemamo odgovore i ne treba žuriti sa nekim odgovorima. Ono što je ključno jeste da shvatimo da je ovo vreme šoka, još uvek, da će vreme nekog tugovanja, pa i iza toga, ako mogu tako da kažem, integrisanja, dešavanja doći, i da nam zaista treba puno podrške i naročito podrške po pitanju naših emocija i onoga što osjećamo, ili od otuđenja, od osjećanja što smo mogli da vidimo. Jer ako neko nema emotivnu reakciju, ne znači da on ne osjeća, nego da verovatno stanje šoka još uvek traje i mi se na različite načine zapravo ponašamo pod tim šokom. Ivana, ovakav efekat nismo imali do sada, koliko se sećam. Evo, šta ste vi sve primetili? Šta je ono što je normalna reakcija u tom lošem nizu koji nas je zadesio? Pa ja bih prvo rekla da je to ono da ne reagujemo. To je, mislim, da je samo dogodilo 3. maja tog dana ili sutradan, da smo o tome pričali, ali da smo pričali kao medijsko informisanje, odnosno u činjenicama, koliko je moguće imati činjenicu, odnosno kao samom događaju ili bez neke emocije. Zatim da smo zapravo svi nekako u nekom momentu pomalo apatični, odnosno da smo pod tim šokom. Primetila sam da ljudi pokazuju različite znake strahova, odnosno strah šta će biti ako izađem na ulicu, strah ako pustim svoje dete. Jedno takođe osjećanje beznadežnosti, bespomoćnosti, i to jesu sve prirodne reakcije, odnosno takođe ne bih zapostavila ni osjećanje ljutnje, ni bunta kod tinejdžera, ako mi to sad shvatamo na različite načine i mešamo sa agresijom. Ali bih rekla da mladi itekako imaju pravo da se ljute, ali različiti su načini na situaciju koja jeste van našeg iskustva, van uobičajenog ljudskog iskustva, i koji definitivno samim tim ima jedan ozbiljan traumatski efekat. Ljutnja i bunt mladih kao nešto što možda razumemo, a možda i ne razumemo. Kako treba reagovati? Koja treba da bude prva reakcija onih koji su stariji i razumniji? To je dobro pitanje. Da li koliko mi zapravo razumemo ili ne razumemo mlade danas i ono što oni prolaze? Često smo skloni tome da etiketiramo, da kategorišemo, da stavljamo određene dimenzije, da govorimo da su ovo možda neke teške, neobične generacije, ali to je jedno etiketiranje koje ne pomaže nikome. Rekla bih da je prostor za razgovor i pravljanje prostora za ljudski razgovor izuzetno bitno sa svakim. Šta je ljudski razgovor? Pa jeste razgovor da se vidimo, potvrdimo, vrednujemo kao ljudska bića, čujemo i da taj način dođemo do zapravo naših emocija. Mi često ne umemo da razgraničimo šta je uzrok, a šta posledica. Uglavnom tražimo uzroke, a ne vidimo posledice dok se, nažalost, ne desi ovako nešto strašno. To jeste problem. Upravo. Ono što smo mogli da vidimo, šta se dešavalo danima nakon 3. maja, jeste intenzivno traganje za odgovornošću, odnosno, prvi bih rekao, za krivcima. To s neke strane je razumljivo i opravdano u kontekstu toga što ste vi rekli na početku, da nam trebaju odgovori iz razloga da bismo se umirili, da bismo razumeli. Kad se desi nešto
izvan mogućnosti da to shvatimo, percipiramo, da poredimo sa nekim prethodnim iskustvima, je nešto što je zaista ovde nezapamćeno. I, kako da kažem, za nečiji ceo život ovde u ovoj zemlji se nešto tako nikada nije dogodilo. I to je nešto potpuno nepoznato, što tek treba da nađemo način u koji kategoriju, u koji konstrukt, kako to da razumemo, da stavimo i koliko nam zapravo treba za to prostora. Ali mislim da traženje krivca i okrivljavanje i to intenzivno traganje da se sad pozicionira uzrok na jednoj stvari pravi veći problem. Pravi taj problem da mi ne možemo naći ovde uzrok ili odgovor na jednom polju. Da nam treba jako puno sagledavanja, širokog konteksta, da mi nismo čuli stručnjake dovoljno, da nismo imali pristupnim informacijama, da isto tako su informacije određene poverljive, da treba da damo prostora. I nekako smo propustili da damo prostor tišini i ćutanju, a mislim da nam je to baš bilo važno. Onaj jedan minut je nekako bio upečatljiv, a na koju, koliko te tišine je trebalo da bude? Pa ja bih rekla barem nedelju dana, da smo imali medijsku tišinu, da smo imali nekako, kako da kažem, taj moment da svi možemo da se povučemo, da malo ostanemo. Čula sam različite svoje kolege, koleginice koji stupaju sa različitim odgovorima, objašnjenjima, pozicioniranjima. Nekako smo možda požurili, a nismo se slegle emocije, nije se sleglo neki prvi utis, nije se sleglo taj šok pod kojim još možemo da budemo i nismo još krenuli to da obrađujemo. I onda mislim da nekako smo svi krenuli sad ka toj nekom krivcu, kao da će to da nas spase od nekih budućih stvari. Ali mi se čini, ako ne sagledamo širi kontekst i ako ne probamo da malo to razmatram iz onoga da li ovo možda jeste posledica nečega gde jesmo, kakav je ovo indikator šireg društva u kome jesmo, da li ćemo buduće moći da preveniramo? I kako ćemo prevenirati? To je ključno pitanje. Šta ćemo mi dalje? Kako ćemo poruke poslati ljudima, naročito mladima, kako ćemo ih zaštititi da ne žive u strahu, da im damo poruku da nastave sa svojim životom? To su jako važna pitanja koje stoje ispred nas. Ostanimo još kod ovih uzroka i posljedica. Mi često vidimo da je ići od uzroka ka posljedici možda lakši put, ali evo sada iz posljedice tražiti uzrok je verovatno težak zadatak i iziskuje taj interdisciplinarni pristup koji vi spominjete. Tako je, moje ono jedno glavno pitanje kada se to nekako desilo, i nije samo to, nego upravo lančana reakcija, mislim, to na različite načine možemo tumačiti, ali zapravo je pitanje šta i u kojoj meri generiše kod nas toliku akumulaciju nasilja, zašto imamo eskalaciju nasilja na različitim poljima, u partnerskim odnosima, u porodici kao široj relaciji, u društvu, među vršnjacima. Čitali smo različite primere šta i kako, pa svako od nas možda nesvesno ili svesno, kako mi doprinosimo tome i šta zapravo, šta se dešava s ovim društvom. To je nekako moje glavno pitanje bilo. A nešto se dešava? Rekla bih da da. Iz ovoga što vidimo, rekla bih kao da smo stigli do jednog važnog pitanja suočavanja. Prvo svi sami sa sobom i da svi sagledamo i pogledamo u sebe, a drugo sa onim kakav je ovo kontekst, kakve vrednosti imamo, kakve sisteme imamo, kakve institucije imamo, kakve podrške imamo, koliko imamo nade, koliko imamo mogućnosti za zdrav razvoj, koliko, u svakom pogledu zdravog razvoja, koliko smo nekako pervertirani sa tim sistemima vrednostima, kakvi su uzori mladima, koliko smo prisutni tu, koliko nismo i tako dalje. Vi sve te odgovore, pretpostavljam, nekada dobijate u razgovoru sa klijentima. Šta je ono što moramo znati o reakcijama dece i mladih? Koliko su one uslovljene kontekstom vremena i prostora? Jer, jeli, oni sada sazrevaju u nekom drugom vremenu u odnosu na vreme u kojem su odrastali njihovi roditelji. I sad, taj generacijski jaz je nekada možda bilo lakše prevazići, sada u ovo vreme novih tehnologija čini se da je izazov.
Ja bih rekla da je to uvek izazov. Ono što je jedna naša sjajna koleginica Vesna, terapeutkinja, istakla jeste da je nama jako bitno da čujemo mlade i da kad god, a ne da im namećemo razgovor u smislu pridike, predavanja, da ti ja objasnim principa, nego da čujemo kroz ono što, kada oni zaista žele da razgovaramo sa roditeljima ili sa, kako da kažem, sa starim osobama, da nekako ostavimo sve, budemo prisutni i zaista zainteresovani. Jer mladi ljudi danas su dosta informisani. Čak i ako mislimo da ne gledaju TV, sve je to negde na YouTube-u, dosta te toga prati. Sadržaj se prepliče, to je normalno, da. I puno možda ostaje pitanja, puno nekih nedostataka odgovora za njih, puno usmerenja. Videli smo da mentalno zdravlje mladih jeste nekako dosta ranjivo i osetljivo pitanje, ne samo kod nas, nego generalno, ako gledamo broj samoubistava, ja se ne znam tačne statistike i nisam kompetentna da o tome pričam bez istraživanja, ali mi se čini da je i u posljednje 2-3 godine porastao rizik od samoubistva kod mladih i ne samo kod nas, nego i u regionu, u nekim evropskim zemljama. Tako da su sve to nekako pitanja za nas, ako gledamo iz konteksta šta možemo dalje raditi, šta treba da radimo, jesu ona pitanja prevencije. Šta mi treba da uradimo svako od nas da ovdje gde jesmo nam zaista svima nama bude bolje? I da li može da nam bude bolje? Ivana, ono što je negde zabrinulo ljude jeste to, nažalost, ismevanje zločina na društvenim mrežama, potreba da se pridobije pažnje, bilo je tu i pretnji, malo, ne znam, plastični pištolji, šta je već sve, pa je policija reagovala, privodila maloletnike na informativni razgovor, privodila njihove roditelje. Da li je zabrinjavajuća takva reakcija, imali neko objašnjenje za te nepromišljene postupke, mislim upravo, je li na to ismevanje zločina koje sam... Ima tu više načina da možemo sagledati i objasniti stvari. Jedan od načina je da razumemo kada se nekada desi cinizam, sarkazam, ismevanje ili, da kažemo, neadekvatna reakcija humorom. Mi to zovemo često smeh pod vešalima. To znači da kada su situacije vrlo opasne, kritične, ugrožavajuće po nas, da možemo da reagujemo neprimerenom reakcijom, jer je to odbrambeni mehanizam. Tako možemo to posmatrati. Drugi nivo mehanizama odbrane jeste identifikacija sa agresorom. Jer ako sam ja sličan nekome koje, ne znam, čini nasilje ili to, ili čini neku agresiju, na neki način ću se zaštititi, mene možda neće dirati, spasit ću se i tako da. I identifikujem se sa tim, nekako kao da kroz to se ljudi uđu u onaj pliziju, udovoljavanje nekom. Drugo, treba uzeti obzir da jako mlade osobe, 12-13 godina, još uvek nemaju hipotetičko-deduktivno mišljenje razvijeno, odnosno sposobnost za apstrakciju, anticipaciju budućnosti. U igricama koje igraju, često zapravo ti junaci koji oni gledaju, posmatraju, danas umru u igrici, sutra nastave da igraju igricu, tu su. Nekako ta ideja o reverzibilnosti, odnosno i reverzibilnosti i nemogućnosti da kada nekome nanesemo štetu, da sutra bude dobro, često nemaju tu predstavu. Nekada se brka ono što je zaista realnost sa možda nekom virtualnom realnošću. To su isto neka pitanja koje je potrebno otvoriti, ali zbunjenost je svakako ogromna i različite reakcije pre nego što ih osudimo treba da posmatramo zašto. Znači, zašto imamo te mehanizme odbrane, zašto, šta oni ti ne poručuju. Ali to sve jesu mehanizmi odbrane. Jesu, velikim delom jesu. Ja sam čitao i mišljenja nekih drugih stručnjaka koji su komentarisali, negde se zaista došlo do istog zaključka da i odrasli koji ipak umeju da kontrolišu svoje postupke i emocije u većini slučajeva, se ponekad nasmeju smrti u oči ili, kako se kaže, iskrize zube pred nevoljom. To se dakle dešava i kod odraslih i kod dece i u tome nema neke veće razlike, osim u toj svesnosti gde je granica. Dakle, mi odrasli se intenzivno plašimo smrti. O tome puno govori knjiga Gledanje u sunce, odnosno o tome da to jeste jedan naš najveći strah i da suočavanje sa tim je zapravo za različite ljude različito, od manijakalnog izbjegavanja, potiskivanja do obsesivno-kompulzivnog načina pristupanja tome u smislu izbjegavanja svega što jeste opasnost, ali i mi odrasli nemamo odgovore na temu smrti. To je ogromna, velika, zastrašujuća tema i zapravo većina naših strahova jeste zapravo se svodi na strah od smrti, od prolaznosti, mi ne znamo šta je posle. Možemo da nagađamo, da imamo različite ideje, ali nismo sigurni i pred tim svi mi nekako delujemo
kako da kažem, uplašeno ili zbunjeno, razoruženo na određeni način. Ali ono što mene trenutno najviše zabrinjava je to generisanje mržnje kojima svedočimo u nekom, ajde kažem, ne kažem javnom govoru, ali na društvenim mrežama, to koliko iz nas trenutno tako izlazi nešto što nikako nije rešenje. Jer ovakve situacije... Ovakve tragedije kada se dese, ovakve krize, za mene bi bilo nekako logičnije iz mog ugla gledano da zastanemo i da nas pozove na jedno duboko preispitivanje. Jer krize koje se događaju u društvima nam govore ili idemo skroz u propast ili ćemo nešto da stanemo da uradimo i da idemo ka nekoj šansi. Znači, nemamo nekog trećeg izbora. I ne možemo to rešiti danas za sutra. Tako je, ali nekako da priznamo i da shvatimo da jeste ogromna neka društvena kriza i da živimo u nekom vidu, ne znam, je nekako vrlo teških okolnosti koje svakog od nas pritiskaju za naše mentalno zdravlje. Da je mentalno zdravlje, očuvanje mentalno zdravlje postoje jedan vrlo visok zadatak u okolnostima, u kontekstu u kome živimo. Primjeri, kada god otvorim neke... Dešava se ovo medijski senzacionalizam na vrlo neetičan i neprimeren način, zato mi je drago da možemo danas govoriti na jedan profesionalan način o ovoj temi, bez etiketiranja, nego tražimo jednostavno odgovor. Mi se sami pitamo i kroz to dajemo model za druge, ali različiti novinski naslovi su tako napisani da u ljudima probude upravo to bes, agresiju, govor mržnje i onda se to samo akumulira i akumulira i to teče i to čini atmosferu još težom. Razgovarat ćemo i o izveštavanju medija u prethodnom periodu, ali ono što je nekako rečenica koja je možda najviše puta izgovorena i napisana u ovih nekoliko dana jeste razgovarajte, međusobno razgovarajte sa decom, važno je razgovarati i slične konstrukcije. Nekako mislim da se ovde misli na porodicu, odnosno da je važno unutar porodice razgovarati, ali i uopšte i u školi i u društvu i sa kolegama. Ajde da vidimo kako treba razgovarati sa decom. To je jako važna tema. Međutim, pojavile su se neke interesantne peticije na društvenim mrežama koje kažu hajde da zabranimo pristup svim nevladinim organizacijama u školama, da deca nose uniforme i da ih tako sačuvamo. To je takođe kontraproduktivno. Totalitarizam... To nije odgovor na ovaj trenutak. Da, ne. Totalitarizam i odloženje u takvu restrikciju je zapravo samo uvek pokazivanje nemoći, straha i nerazumevanja. Šta deci treba? Deci treba stabilna druga odrasla osoba. Kad kažem stabilna, neko ko ume da vlada svojim emocijama, neko ko je tu, ko je prisutan, ko je zainteresovan za ono što mlada osoba ili dete ima da kaže, da ponudi za njegove teme, priče, promišljenja, nekako koji je u stanju da odgovori, odnosno neko koji je u stanju da da dobru empatiju. Mi empatiju možemo poređati po više nivoa, ali ako gledamo šta je definicija empatije, to je ono da ja razumem kako se ti osjećaš, da ja osjećam nešto sa tim što ti osjećaš i da sam u stanju da izvršim neku aktivnost, da ti tako pokažem razumevanje za ono što osjećamo. Naprimjer, ako je dete uplašeno, da kažemo razumem da si uplašen, shvatam to, ili, ne znam, osjećam sa tobom, saosećam sa tobom i hajde šta možemo zajedno raditi, pomoći ću ti, pričat ćemo kako da taj strah razrešimo i tako dalje. Čini mi se da danas mi, koliko god radimo na emocionalnoj pismenosti i dalje, nemamo tu globalno razvijenu emotivnu pismenost da umemo da dopremo do drugih, do mladih ljudi, doprema emocijama, da im pomognemo da nekako razvijaju svoje emocije na neki način koji njima pomaže da bude funkcionalni, da razvijemo tu afektivnu regulaciju, da se osjećaju bliski, da pružimo pripadanje, da pružimo povezanost, da pružimo mogućnost da svako ima svoje mesto u društvu koliko god su različiti. Da li ta razmjena onda treba da ide na nivou emocija-informacija, posebno u razgovoru sa decom? Tako bi bilo dobro. Nekako bi to bilo formula. I bliskost. Da se nekako zaista osjećaju deca, da jesu deo porodice, da tu pripadaju, ali ne bih uvek akcenat samo stavila na porodicu. Porodica je deo društva, sistemi, institucije su deo društva. Nekako je zapravo jako nama bitno da posmatramo kontekst. Ovdje imamo pojedinca, pa je pojedinac u odnosima sa drugim pojedincima, odnosno to čini bliske relacije,
pa smo deo zajednice, pa smo deo jednog društva. I svi ti slojevi nekako kao domino efekat se reflektuju. Ja. Tako da nama treba taj takozvani zapravo ne samo interdisciplinarni pristup, nego taj ekološki model koji obuhvata te kontekste i sva ta razna... Pripadanje različitim grupama, odnosno porodica je samo jedna. Tako je, i onda i porodici treba podrška. I porodici treba podrška strane stručnjaka kako da razgovaraju sa decom i tu imamo taj moment sistemskih porodičnih terapija koji je jako dobar. Nije sramota obratiti se za podršku. Nekako sam sad čula da se planira, sad da li je to istina ili nije ta informacija, ali samo da razmotrimo da li je to neko rešenje, da se uvedu radionice, da roditelji, ne znam, dođu pa na neki način pod prisilom radionice da obrate pažnju na određene znake povlačenja kod dece. Da li će ta prisila dovesti do pravog rezultata? Ne. Mm-hmm. Jednostavno, nama treba da radimo sa svim članovima društva i da zapravo, a pre svega toga da postavimo jedan dobar sistem i model vrednosti. E, to je ono pitanje da li i da li mi možemo i ko je odgovoran i kako stići dotle, to su šira pitanja. I tu je još onako maglovito i ništa na vidiku. Sad kada ste spomenuli tu pripadnost različitim grupama, ljudi pokazuju potrebu da odreaguju kao grupa, kao masa. Svedoci smo i javnih okupljanja, protesta građana sa kojih se šalju određene poruke. Ovo je prilika da govorimo i o psihologiji mase. Šta je važno istaći, Ivana? Kako komuniciraju grupe u ovim vanrednim okolnostima? Ja nekako podržavam mirovne proteste, zato što je to dobar primjer da mi nikada na nasilje, ako odgovaramo nasiljem, nećemo postići rezultat. I izuzetno je izazovno, ja sam neko se 10 godina bavila temom nasilja, i izuzetno je izazovno da na nasilje koje se dešava oko nas učimo da reagujemo nenasilnim metodama. Jer samo tako možemo otvoriti put promene, koliko god to traje. Tako da nekako mirovni protesti koji šalju poruku da nešto nije u redu, svakako jesu jedna važna poruka koju ne treba ignorisati. I mogućnost ljudi da se uživo okupe isto daje neku nadu. E sad vidjet ćemo kako dalje i šta će to dalje doneti, da li je to može da promeni. Mislim da to nije dovoljno, da je to jedan početak, da je potrebno da izražavamo to što mislimo i kako se osjećamo, ali na način koji je asertivan i koji ne ugrožava druge, koji nije kroz govor mržnje i tako dalje, time opet šaljemo pogrešne modele. Ako sam ja roditelj i pljujem protiv neke grupe i pišem nešto svašta i agresivna sam, ja samim time već automatski šaljem pogrešan model za svoje dete, na primjer. I onda ja džamim njemu da pričam o asertivnosti i o tome da nije u redu učiniti nasilje, ako ja nesvesno svojim modelom dajem drugi primer. Jako je važno da vodimo računa kakvi smo mi modeli za druge. Od toga uvek možemo da krenemo. Šta je još tu važno? Recimo, uvažavanje razlika, jeli? Sad evo konkretno na ovim skupovima, protestima građana, mi imamo i ljude koji imaju i različita politička opredeljenja i oni koji za sebe kažu da su apolitični i oni koji su u zrelom dobu i mladih ljudi. Dakle, to međusobno uvažavanje možda u grupi važno naglasiti. Pa, prihvatanje različitosti je nešto što govori o našoj širini. Da mi razumemo da ako je neko različit, ne ugrožava mene svojom različitošću. To je uvijek ta osnova zapravo prihvatanja. Da ne krenemo, ima nečuveni socijalni eksperiment gde su ljude samo podelili u dve grupe, pa se jedne nazvali plavim, a drugi crveni, znači jedna, kažemo, banalizacija, i da su već krenuli konflikti samo zato što su jedni plavi, a drugi crveni. I mi kada uvedemo razne podele i onda taj moment mi protiv nekoga, mi smo već u problemu. A još ako im postoje neki interes i onda... Tako je. Znači sad kako mi prevazići to i kako delovati sa zajedničkim ciljem i biti solidarni i šta znači danas pitanje solidarnosti, kako se možemo ujediniti oko istog nekog cilja, na primjer ako želimo da smanjimo nasilje, da preveniramo nasilje, da živimo manje nasilno društvo i da idemo ka onom, kako da kažem, glavnim vrednosti, nulta tolerancija na nasilje, kako da idemo ka tome, verujem da je to jedan veliki zadatak, ali upravo kreće od tih ličnih primjera i mogućnosti da prihvatamo druge ljude koji su različiti i da mi zapravo nenasilno, koliko god je moguće, rešavamo različite pitanja od konflikta pa nadalje i da taj model ne bude dominantni model, a mi u društvu imamo nasilne modele, mnogo više. I sve ono što je nevladin sektor
informisao građane i radio sve ono što su institucije preduzele i zakon se menjao, nekako čini nam se u ovom trenutku da šta bi tek bilo da nije to urađeno, jeli? Evo, s obzirom na taj visok broj ubistava i femicida, tek je maj mesec, a da, 18, ako se ne varam, da. Jeste, za sada je tako, za ono što mi znamo i uvek je ta statistika varljiva, informacije dobijamo iz medija i vjerojatno postoje neki slučaj za koji ne znamo, ali je alarmantan je broj... primećenje, registrovani slučaj. Alarmantan je broj jer to je gotovo, to je sada već više od polovine onoga što je bilo za celu prošlu godinu, a mi nismo još na polovini godine. Tako da, kažem, porast zapravo generalno nasilja je ono što mene kao stručnjakinju najviše zabrinjava. Čućemo i šta kažu naši gledalci. Evo, mi smo otvorili temu toga šta se sve dešavalo prethodnih dana i koliko je u stanju šoka možda teško biti razuman, zato je potrebno potražiti odgovore od stručnjaka i od onih koji se razgovorom stručno bave. Moja gošća večeras je psihološka savjetnica Ivana Perić, koja pokušava da nam objasni kroz šta sve to prolazimo. Vi, ukoliko imate neka pitanja ili biste želeli da iznesete svoj stav, naravno, možete da se uključite u emisiju, kao što ste to činili i do sada, putem broja telefona kojeg vidite na ekranu. 021 522 733. Očekujemo vaše pozive. Izveštavanje pojedinih medija, posebno tabloidnih portala i listova, prešlo je meru kada je reč o senzacionalističkom pristupu i otkrivanju nekih jezivih detalja, verovatno i neproverenih ili površnih. Pratili ste medije. Šta je ono što je najštetnije? I jeste li primetili nešto što je možda bilo dobro? Nažalost, ja se fokusirala samo na ono što je bilo loše i to je vrlo minimalno, jer nekako i ono što bih savjetovala svojim klijentima, isto nešto radim za sebe, to je da izbegavam informacije i da smo svi nekako u ovom periodu trebali da se sačuvamo od burnouta vezano za informacije, prezasićenje, preplavljivanje. Ali ono malo što sam ispratila, zapravo, pre svega sam primetila sa sve strane novinama, kad dođete do kioska kompletno crne, to je isto jedan onako psihološki loš efekat. Dan žalosti su bili, to je onda zakonski propisano da tako mora da bude. Ali nekako svi ti naslovi sa tim slikama o krupnom planu i davno kad smo učili vezano za medijsku pismenost jeste da se ne stavljaju na taj način takve fotografije, jer izazivaju zapravo različita osjećanja. Upravo to pobuđuju nama i ogorčenost, i bes, i ljutnju. I naravno ćemo tražiti krivca i uzroke da se osjećamo zastrašeno, ne sigurno, da se pitame možemo sutra na ulicu, onda se međusobno ne dolazimo do sagledavanja stvari, nego se raspravljamo kroz komentare ili pretimo, ili tražimo osude, ili nazivamo, dajemo etikete kao što je zlo, monstruozno ili tako dalje, i onda kroz to zapravo ne dolazimo ni do čega, niti se umirimo, niti zapravo možemo da probamo da čujemo i stručnjake i da nekako se pozabavimo svojim emocijama. Mislim da je jako bilo važno da se ljudi nekako manje bombarduju tim informacijama da bi mogli da ostanu malo sa sobom, da ostanu sa ovim što osjećaju, da malo to isprocesuiraju, da se pobrinu za sebe, svoje najbliže, pa a ovako stalno to preplavljivanje deluje kao da smo u nekom ratu, bih rekla, kao da je ratno stanje, tako izgleda, a u tome naravno da gubimo sigurnost. Da li to znači da nismo mnogo toga naučili za vreme epidemije, iako je dugo trajala? Mislim konkretno na tu razmenu informacija, posebno na internet platformama i kad dođe do tog zasićenja i burnouta koji ste spomenuli. Ja rekao bih da nismo naučili kako da vodimo računa jedni o drugima i kako da zapravo povedemo računa o kolektivnom mentalnom zdravlju. I da uvedemo taj filter. Tako je, ili da posle pozovemo ljude koji mogu da, kako da kažem, daju neku reč podrške, ili da smo prvo stavili, bilo je naravno da je postojalo centara za podršku, da su se ljudi vrlo brzo organizovali i moje kolege, da, ali nekako to nije bilo u prvom planu, imate besplatnu podršku, brojeve, mogućnosti, ali to je više išlo interno. Mi to nemamo da dođe sa vrha, da tako kažem, i nemamo nešto što je ključno, nismo imali, ne znamo ni mi sami kako da reagujemo, ni mi nismo obučeni za ove stvari. Ali ono što je došlo sa vrha su represivne mere i vidimo policiju ispred svake škole. Tako, represivne mere su
Takođe, odraz nemoći. I uvek je tako, što se više osjećamo nemoćni ili što manje znamo, pre ćemo ići ka autoritetnom modelu i represiji. 021-522-733 linije su i dalje otvorene za vaše pozive. Očekujemo prva uključenja večeras u otvorenom ekranu. Dok čekamo da se gledaoci uključe, nastavljamo naš razgovor. Povratak u okvire normalnog funkcionisanja, prevazilaženje traume, vraćanje tog osjećaja ličnog mira, ne ide to uvek lako, da nekako vratimo taj osjećaj lične bezbednosti. Koliko vremena treba za to, zavisi li od toga kako će se sistemski pristupiti ili je sve do tog ličnog? Evo, i rekla bih da je jedno i drugo, ali bi nam mnogo značilo, jer mi smo socijalna bića i mi nekako imamo utisak da gubimo taj osjećaj povezanosti sa društvom ili da je društvo na našoj strani. I nekako nemamo taj moment poverenja ni u institucije, i to je opravdano. Kada sam radila, kada sam se dugo bavila temom nasilja, većina naših korisnica u Centru za podršku žrtvama nije verovala institucijama da će ih pomoći i zaštititi, ako je bilo dosta primjera dobre prakse, ali generalno mi čujemo za puno toga. I onda kad mi ne verujemo da će nas neko zaštititi, da će nas brinuti, okrenuti smo sami sebi, to je još onda dodatno otežavajuće. Često ljudi nemaju novca da plate za psihološku podršku, a često je nema dovoljno koja je besplatna i sistematski obezbeđena. I to je takođe problem, naročito kada ste u manjem mestu, ili negdje gdje se svi znaju, pa može samo jedan psiholog ili terapeut. Onda često i ne znamo šta se od usluga imamo, kakve usluge da tražimo, nismo ni edukovani za to, tako da nas baš ne štiti puno sistem. I ostalo, da. Ali onda nam je važno da znamo da će period jednog tugovanja, žaljenja, tek zapravo sada da usledi i da je u redu da se osjećamo tužno, i da je u redu čak i da se osjećamo bespomoćno, i da je u redu da se osjećamo pa čak i beznadežno, i da će to da prođe. Kako ćemo raditi za sebi individualno jeste da se vraćamo svojim životima. Čućemo šta pitaju gledalci večeras, neko nas čeka na liniji. Dobroveče, ovo je otvoreni ekran, da li se čujemo? Dobroveče, izvolite, u programu ste. Ja bih da pozdravim te Mirana i gosta i da kažem, što se tiče samog nasilja, nasilje se zna u školi, jer dosta profesora ima koji su promlaženi džaci. Znači, treba da prijave te promlaženi džaci, jer tim je on promlaženi u školi, znači da pravi problema. Ali ti profesori ne smeju da prijave džake, jer se boje radi sebe. Prema tome, zbog toga jeste, a da se prijavi profesor koji je promlaženi džak, znači da se, ili pozove psihijatra ili policija, da s tim džakom razgovara. Htio bih reći što se tiče mitinga, jako. Gledajući studio Pink, ja sam izašao na miting ne radi podrške, ni za čega, izrao sam radi svojih beda, što ne mogu da preživim, a ovaj mi na Pinku kaže ovaki, onaki, onaki, naruživaju nas, kao da su najzadnji bednici, kao da su najneki veći kriminalci. Evo sad, na Pinku ponovo je počeli realiti, znači šta je. Znači, kod njih nema zakona, kod Pinkija nema zakona. Jer to je stanica koja je Vučićeva i kod njih zakona nema. Hvala što ste se uključili. Ovo možete komentarisati, ovo što je gledalac rekao, da možda počnemo od tog početka, jel' prema... Vratit ću se na ono što sam rekao tokom emisije, nijedno nasilje, nećemo rešiti nasiljem. Znači, represivne mere i represija nisu nikada rešenje. Da bismo stigli do nenasilnog društva, treba nam puno. Ja bih rekla da se trenutno... Izvinjavam se, to prevazilaženje straha za ličnu egzistenciju ili kao radit ću ja svoj posao, ne moram baš, eto, taj težak deo, rešit će se samo od sebe. Mislim na prosvetne radnike, škole i ovo što je gledalac nekako na početku rekao. Rekla bih da kada živimo u društvu zastrašivanja, živimo, i to je
to možemo legitimno da kažemo, da smo nekako ili prepušteni sami sebi ili smo zastrašeni za razne sličite stvari. Iako jako dugo ostajem u tome, to utiče na ljude. Mi sad možemo kriviti ljude za različite situacije, što reaguju, što ne reaguju, što ovako, što onako. Ali nam treba šira slika. A to je zapravo kako mi kao jedno društvo izgledamo. Jer ako vi imate niz godina gde se uništava kultura ili uništava obrazovanje ili uništava sistematski puno toga što treba da bude jedan stup društva, vrednosti, ako pogledamo šta su mas medije, šta se stavlja u prvi plan. Ovo što je gledalac rekao sada. Sve to utiče na nas. I naša medijska publika je podeljena. Sve to utiče na nas. Ne možemo mi da živimo i nismo mi baš izolovani i da imamo svi neki svoj svet. Meni je to mnogo lakše da održim. Ali ja sam se obrazovala u nekom drugom sistemu, nekako imam neke svoje vrednosti, bavim se izolovanim zanimanjem. Mogu slobodno kažem da sam sa tom nezavisnošću privilegovana. Ali ne mogu da kažem da na mene ne utiče nešto što ja već dugo osjećam kao kolektivni pritisak, jednu tešku atmosferu, naročito posle pandemije i svega toga, pa jedno onako moment zatvorenosti i to da li nama i gde idemo, u kom pravcu idemo, ima li tog svetla, gde je to svetlo. Egzistencijalno nam je, smo pritisnuti, egzistencijalno nam je teško, globalno govoreći. Odatle, sa što može da krene? Tako da ne bih sad rekla da će nam represije pomoći. Moje više pitanje je kako ćemo mi i šta ćemo da radimo da zapravo stvari postavimo na drugačiji način, da se svi osjećamo bolje, da se svi osjećamo sa nekom nadom, da se osjećamo bezbednije, da se osjećamo da možemo da verujemo jedni drugima, da se oslonimo na jedne na druge i odakle to treba da krene. Tako da, i kako će to da krene, kako će se praviti sada momenti podrške, prevencije, kako ćemo reagovati, da li su ove rešenje koje se nude, meni se to tako deluje, ja ne idu vamo, ja ne idu tamo i dalje nemamo to kolektivno, kao da ne delujem negam u istom sistemu, u istom ciljevima, u istim vrednostima. Još uvijek imate taj utisak da je neko prisutno neko stanje haosa. Tačno, i to je razumljivo posle ovakvih kriza, mi jesmo u krizi i to je ključno da razumemo i da pomognemo ljudima da shvatimo da ovo nije samo individualna kriza nego društvena i da je u tome jako bitno da vidimo kako ćemo da očuvamo sebe. Moj put uvijek jeste pre svega nenasilan, drugo kroz sisteme podrške, to su nam i porodice, to su nam i prijatelji, da se povezujemo, da se okrenemo jedni drugima, da možda ostavimo neke poslove po strani, da razgovaramo, da čujemo i sopstvenu decu i druge ljude oko nas, da tražimo podršku za sebe, da nekako se zagledamo u sebe, to je ono što individualno možemo, da očuvamo naše živote, ali to je sada do nas. Onda svako treba preuzme odgovornost, šta je ono što je do zajednice, a šta je ono do šireg društva. Kažu da pojedinac ne može biti zdrav bez zdravog društva, Ivana. Slažem se. Ovde mislim i na taj lični integritet u svakom smislu. Pojam zdravog je zaista sveobuhvatan u ovom kontekstu. Šta je ono što nama kao društvu nedostaje, jer ja sad pretpostavljam manjak empatije ili čega već sve? Pa ja bih rekao da nam stvarno nedostaje nada, ako tako mogu da kažem, ili se ja tako osjećam u poslednje vreme, da nam nedostaje to da mi, ako ispravno radimo, ispravno postupamo i jesmo dobri ljudi, što jesu neke naše suštinske vrednosti, da ćemo zapravo ići u dobrom pravcu, da će stvari biti u redu, da ne moramo da manipulišemo da dođemo do nečega, da ne moramo lažno da se predstavljamo, da možemo pošteno raditi ono što radimo, da stanemo iza svog identiteta. Čini mi se da je došlo neko doba, ne samo kod nas, nego generalno narcističko, lažnih selfova, promocija, produktivnosti, haosa, nametanja i da se u tome svi pomalo gubimo, a naročito mladi. Čut ćemo i dalje mišljenja gledalaca, možda njihova pitanja, neko je na liniji. Dobroveče, ovo je otvoreni ekran, da li se čujemo? Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Evo ja sam htio nešto kratko da kažem u vezi ove situacije koja nas je zadesila tako da bi ja mislim da sve što je nenormalno, da to treba da se ukine. A sve što je normalno treba forsirati i treba gajiti i treba, zna se šta je naša tradicija i šta je, kakve smo vrednosti pre imali. A šta je ono što je po vama normalno, a šta je ono što je... Pa znate kako da vam kažem, ovde su razni stručnjaci pričali ovakvi i onaki. Ja ću sa vama nešto reći, ako ne znam, da li znate koje su najnormalniji ljudi po profesiji, da li znate? Ajde da čujemo.
najnormalniji su na prvom mjestu šoferi, na drugom mjestu su trgovci, na trećem mjestu su intelektualci. A zašto su na trećem mjestu? Zato što je njima sve spomućena od silnih informacija. I zato bi trebali onda pitati prvo najnormalnije ljude za savete. Po meni je to prioritet. Znači, šofere, trgovce, obične ljude, a tek posle intelektualce. Da bi došli do nekog zaključka šta i kako dalje. Razumemo. Hvala lepo. Hvala vama što ste se uključili večeras. Zanimljivo je ovo što je gledalac rekao, ali nekako ajde da komentarišemo i to. Kad neko kaže zna se šta su naše tradicionalne vrednosti, mi živimo u nekom drugom vremenu i kao društvo se i krećemo, evo sad čujemo, malo od zapada ka istoku, pa malo od istoka ka zapadu, takav nam je i geopolitički položaj. Mogu li neke stvari da važe večno? Pitanje normalnosti i nenormalnosti je jedno vrlo arbitrarno, mislim, teško pitanje za definisanje. Ono što je normalno ovdje nije normalno u Indiji. Vrlo relativno pitanje. Da, ajde da govorimo. Znači, normalnost je uvek pitanje u odnosu na šta, u odnosu na koga, u odnosu u kom vremenu, u odnosu u kom kontekstu. Nemamo jednu definiciju normalnosti i nemamo primjer, sad je ovo normalno, ovo je nenormalno. Zapravo je uvek jako važno da razumemo kroz koje naočare nešto posmatramo. Da li kada govorimo o normalnosti, je to medicinski moment ili je socijalni moment ili tako dalje. Tako da ne bih ulazila, to bi nam zatrebalo na celu emisiju, šta jeste normalno, šta je nenormalno. Ali zapravo bih rekla da mi jesmo u stalnoj dinamičkoj promeni, da se svet menja i da se mi menjamo i da neke vrednosti koje smo imali ranije verovatno je mnogo teže održati jer konteksti nisu isti. Ono što je važilo za neko društvo od pre 100 godina, teško da će važiti i sada jer se svi menjamo. Ali ovo što je gledalac rekao, on je spomenuo vozače i trgovce, jedne karakteriše odgovornost u saobraćaju, druge karakteriše poštenje, odnosno rad sa novcem i mušterijama. Te osnovne kategorije ispravnosti poštenog i odgovornog rada su nešto što je ono možda što bi trebalo uvažiti. To je dobro zapažanje. Ja mislim da, pa ja sam se da nekako malo pristo tome razmišljala, da nam je nekako postalo teško da baš ta vrednost poštenja i toga da radimo ispravno i da ako smo ispravni stvari budu ispravne, da je to dosta dovedeno u pitanje i da se možda zaista ne snalazimo u nekim okolnostima, upravo što sam rekao, neka trka, ali ta trka nije samo kod nas, nekako je globalno prisutna. Kako se stiče danas novac, kako se postaje poznat, a šta je ono, šta su socijalne potrebe za toga, pripadanje, prihvatanje, pažnja, vrednovanje u društvu, socijalna validacija i tako dalje. I to su sve stvari koje mi možda šaljemo pogrešan model koji vidimo, naročito kroz društvene mreže ili globalno, možda imamo pogrešne modele toga i da imamo manje popularne neke druge modele. Možda se na to mislilo kroz ovaj poziv. Jesu li društvene mreže jedan od glavnih krivaca za možda upravo promociju tih različitih modela, tu neku potrebu da budemo deo neke? I sad je to sad dvostruko pitanje. Mi isto mreže koristimo ono kako smo mi, pa nekako prilagodimo sebi. To je alat. Sad, ako zamenimo da to jeste realnost i da je samo tamo neka realnost, onda je to više problem. Ja ne bih izdvojila ništa kao jedan uzrok ili jedno krivca, ali bih rekla ono što ja zapažam, a to ću se nekako složiti sa terapeutom koga jako cenim, a to je Gabor Mate, da nama više nego ikada zaista treba saosećajno društvo, odnosno empatično društvo i društvo koje nam daje mogućnost da se povezujemo. Imam utisak da smo jako otuđeni jedni od drugih, otuđeni sami od sebe, otuđeni od prirode i da zapravo živimo baš te lažne identitete ili lažne selfove i da nam je teško da nekako te neke druge možda vrednosti, moralne ili ovo što je gledao spomenuo, odnegujemo možda nekom svetu koji to ne podržava i da tu možda imamo i unutrašnji konflikt i nekako ono što nam deluju iz naše generacije, iz našeg obrazovanja kao ispravni uzori za nove generacije, to nije, ali naš je zadatak da ih razumemo, da shvatimo, da sa njima pričamo. Ima puno mladi koji su u različitim društvenim aktivizmima, pokretima, omladinskom radu, koji rade fenomenalne stvari,
koji osvajaju sjajne nagrade, ali to manje vidimo. Mi sad vidimo samo neke ružne stvari. Generalno, mi često vidimo puno ružnih stvari. Šta je sa onim dobrim, lepim stvarima? Kada pročitam u medijima o nekom dobrom delu ili to nešto malo skrenuto je, nije u prvom planu. I onda stalno konstruišemo, evo, ovaj narativ nasilja, haosa. Ima i toga. Ima i do toga šta stavljamo u prvi plan. Tako da, mislim da je ova kriza koja nam je usledila jako veliki poziv da vidimo kakav svet želimo, kome želimo da pripadamo i šta možemo da uradimo, kako da ga malo bolje konstruišemo. Zavisi od nas. Razliku, evo, jeli, mi smo eks-jugoslovenska zemlja, razlikujemo li se od drugih zemalja u regionu po pitanju svega ovoga što smo spominjali? Pa, trenutno verujem da smo zemlja koji se nešto nezapamćeno desilo i u pogledu regiona, kada se vratimo na ovo masovno ubistvo 3.5., ali nisam kompetentna da o tome govorim. Odreagovao je ceo region, da, vesti i u svetu. I bilo je dosta saosećanja, to je ono što sam ja primetila i poruka podrške, što me isto nekako ganulo. Nisam kompetentna da upoređujem, ne znam kakva je situacija tamo i ne znam kako i sa kojim izazovima se oni kao društvo sreću. Ali definitivno nama treba stabilnosti, nama treba nade, nama treba sigurnosti, nama treba da se osjećamo da negde pripadamo, da smo više povezani, da imamo mogućnost da nas neko čuje, da nas neko razume. Moja privatna praksa pokazuje da ljudi sve više na terapiju dolaze zaradi jednog ljudskog razgovora, što jeste suština terapije, ali te sve manje prostora za te razgovore. Znači, jako je bitno da razgovaramo sa decom, izuzetno, ali da ih čujemo, a jako je bitno da razgovaramo jedni sa drugima. U dve rečenice, kad biste sve ovo sumirali, šta su nam onda zadaci za budućnost, šta je ono što svako od nas treba nekako da ima tu kao jedan mali podsjetnik? Rekla bih da zaista je izazovno kako sačuvati mentalno zdravlje u društvu kome to možda nije cilj ili koje nije dovoljno zdravo društvo, jer mi imamo različite, kažemo, ova društvena kriza može da nas vodi na različite načine, ali da je vreme da se nekako nešto promeni jeste, a koliko je to do nas pojedinačno, to nisam sigurna. Ono što jeste da razlikujemo gde je naša odgovornost i gde je naša moć promene. Uvek možemo raditi na sebi, uvek možemo gledati da sebe sačuvamo, da sačuvamo naše bližnje, da budemo tu podrška i da nekako na pravi način pozicioniramo stvari, da je negde druga odgovornost. Da bi nam svima bilo bolje, jako je važno da delujemo istom cilju kao društvo, da drugačije pozicioniramo te vrednosti koje će nam dati suštinu identiteta i pripadanja i sigurnosti i onoga što je mnogo bliže onome što jesmo kao ljudska bića, a to je nešto što je odgovornost i sistema, institucija i zajednice, pa i društva. Ne možemo sami, ali je važno da delujemo zajedno. To bolje sutra jeste izazov, ali nije nemoguće. Nije nemoguće. Ivana, hvala na ovoj analizi i ovim odgovorima. Vama, poštovani gledalci, zahvaljujemo za posvećenu pažnju. Bio ovo još jedan otvoreni ekran na kanalu 9. Evo, govorili smo večeras o prevazilaženju traume posle stanja šoka. Pokušali da analiziramo neke uzroke i posljedice. Moja gošća bila je psihološka savjetnica Ivana Perić. Vama zahvaljujem što ste emisiju gledali i učestvovali. I naravno, preporučujem da nas gledate i u četvrtak od 20:15. Ostanite uz program televizije Kanal 9. Laku noć.